Ukoliko se uzme u obzir sveokupna bezbedonosna situacija sa aspekta odbrane od poplava, ušće potoka Budovar u Starim Balonjcima je jedna od najslabijih tačaka. To je bio razlog da javno vodoprivredno preduzeće Vode Vojvodine započne sa realizacijom projekta koji se odnosi na uređenje ovog potoka. On se sastoji iz tri etape, znači prva etapa to je ulivna građevina, druga je znači sama armirano-betonska konstrukcija i treća izlivna građevina. Realizacija projekta započeta je 1. avgusta i trenutno se obavljaju obimni zemljani radovi nakon kojih će uslediti postavljanje talpi, izgradnja kolektora i ustave. Projekat zajednički finansiraju Vode Vojvodine, pokrajinska vlada i opština Stara Pazova, čiji predstavnici su obišli gradilište. Praktično se menja slika ovde starih Banovaca, rekonstruiše kanal Budovar, ovo će za 3 do 3,5 meseca izgledati sasvim drugačije jer će sanacijom kanala, njegovim zacevljenjem, ovo sve biti jedna velika ravna površina gde ćemo kasnije zajedno sa opštinom Stara Pazova raditi na izgradnji marine na jednom velikom kompleksu koji treba da poveća turističke potencijale čitave opštine, ne samo opštine, već turističke potencijale čitave Vojvodine. Promenom u pokrajinskoj vladi zaista mi u lokalnim samoupravama imamo, kako bih rekao, veliku pomoć, odnosno primećujemo jako veliki napredak, da je često tih konkursa i kod sekretarijata pokrajinski, a i u fondu za kapitalna ulaganja i da evo sa Vojvodina vodama jedna izuzetno dobra saradnja i eto, mislim da Stara Pazova lokalna samouprava to jako dobro iskoristila. Prema rečima nadležnih, rekonstruisani kanal će služiti i za potrebe navodnjavanja. Vrednost ovog projekta iznosi 48 miliona dinara, a završetak radova po ugovoru očekuje se do kraja godine.